To bi bilo 500.000. Nadam se da ću imati dovoljno da dekorišem svoju jazbinu. Želim portret sebe u prirodnoj veličini. I možda zlatnu statuu ovde. A evo novog zadatka za super zlikovce. Samo moram da se posavetujem sa svojim kolegom Jokerom. Izgleda da imamo veoma važnu misiju. 35... 50. To nije dovoljno ni da se iznajmi soba. Kada si super zlikovac, to ne donosi toliko novca koliko mi je Harley rekla. Zdravo, Harley. Da, samo sam mislio na tebe. Joker, zdravo. Imamo veoma važnu misiju. Nađemo se na našoj tajnoj lokaciji. Vidi, Harley, ja više ne želim da budem super zlikovac. Zašto? To je najbolji posao na svetu. Možeš da radiš šta god poželiš. Želim da nađem pravi posao. U suprotnom, uskoro ću živjeti na ulici. Imamo veoma važnu misiju. Bićemo dosta plaćeni. Koliko puno? Mogao bi da kupiš najbolju kuću u gradu. Možeš li mi dati još detalje? Saznaćeš više na sastanku. Možda nam snimaju telefon. Razumem. I ne zaboravi da nosiš kostim. To obavezno. Naravno, moraš održavati imidž. Razumem, bit ću tu za 2 sata. Ovo je poslednji put da se bavim ovim poslom. Staro je, ali zakrpit ću ga malo i bit će dobro. Samo još malo šminke. Čoveče, boja za lice mi se odavno osušila. Okej, sve ću smisliti. O, brašno. Baš to mi treba. Pa, gde da nabavim ostale boje? Znam, ja sam ipak super zlikovac. A ovo je moja žrtva. Daj, brzo daj! Ja zapravo nisam nasilnik, ja sam super zlikovac. Odbi, kakav si ti to huligane? Kakav si to zlikovac? Ta glupa jakna je 10 puta veća od tebe. I te glupe cipele. Pa imam još da napredujem. Jedničko, možeš da uzmeš moju torbu i kupi sebi nešto da jedeš. Zadržat ću samo telefon. Da, ovo nije baš neka pljačka. Ali postoji neka šminka koja mi je potrebna. Pa ovo je ispalo super. Moram da požurim. Harley me već očekuje. Izvini što malo kasnim. Joker, izgledaš užasno. Kao i uvek, ništa ti se ne sviđa. Jel to kostim super zlikovca? Pa šta ti misliš da je? Da izgledaš kao da su tebe pokrali. Pođi sa mnom, podhitno ti treba stilista. E, ovako je mnogo bolje. Ovaj kostim me je puno koštao. Ali sada izgledaš kao pravi super zlikovac, a ne kao neki beskućnik sa ulice. Okej, Harley, pređi na stvar. Moramo da pratimo super devojku i ukrademo i njene tajne dokumente. Jesi li ti ozbiljna? Nije toliko teško. I evo nagrade. Wow, tu ima puno nula. Pa jesi li za Jokeru? Ali to je super devojka. Nemamo nikakve šanse da je pobedimo. Ma hoćemo. Super devojka i nije toliko jaka. Jesi li ti znala? Ona ima nano oružje. Jokeru, naš posao nije toliko jednostavan. Zato ljudi i dolaze nama. Ima li neki jednostavniji zadatak? Naprimer? Da ofarbamo ogradu. Ili da ukrademo sladoled od nekog deteta. Eto, zato ni nemaš novac. Radiš samo lake zadatke. Ali ja radim odličan posao. A zarađuješ jako malo. Pa hoćeš li mi pomoći ili ne? Pa, što da ne. Odlično, onda idemo na posao. I kakav je plan? Prvo moramo da pratimo super devojku da nađemo gde joj je jazbina. Či, ali kako ćemo to uraditi? Razmisli, Jokeru, moramo da napadnemo nekog kako bi ona došla da ga spasi. I onda da je pratimo. Harley, pa ti si genije. Pronađi žrtvu i dobro je isprepadaj. Da. Gospodja, dajte mi odmah vaš novčanik. Jel si to opet ti? Pljačkaš, jadnik? Ja nisam loser, dajte mi brzo sav vaš novac. Sve sam ti dala. Samo mi je ostao telefon. Dajte mi telefon. Nema šanse, na njemu se nalaze jako bitne informacije. Dajte, inače ćete zažaliti. Gde je ta super devojka? Slušaj, odlazi odavde. Inače ću se ja postarati za tebe.
Jokeru baš ne ide dobro, morat ću da mu pomognem, kao i uvek. Vidi, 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 koga mi to imamo ovde? O ne, to je Harley Quinn! Ovaj telefon je moj. Molim te, vrati ga, mnogo bitnih podataka se nalazi na njemu. Pa baš teta, stari model, ne treba mi. Gospođo Harley Quinn, platit ću vam koliko želite. Pa, konačno, Harley Quinn, opet uznemiravaš narod. Da, i šta ćeš da uradiš povodom toga? Jeste li dobro? Ustanite, hajdemo odavde. Jel sa vama sve okej? Harley, ovo je njen auto. Ovo nam je trebalo, sada samo ostaje da je pratimo. Tako će i biti. Jokere, super devojka dolazi. Šta to radiš? Ja ću saznati gde je njeno gnezdo. Kakva budala. Da, nije lako biti superheroj. Svakog dana je neko u opasnosti. Pomažem ljudima, a sada moram nazad u svoju jazbinu. Oho, super devojka je tako brza. Nadam se da će sa Jokerom sve biti u redu. Ah, konačno sam u svojoj jazbini. Nadam se da me niko nije pratio. Super posao. Locirao sam super devojku samu. Moram da kažem Harley. Zdravo, Jokeru, šta ima? Kako si ti pratila Girl Mobil? On ima super brzinu. Pa, koristila sam bubicu. Bubu? Ja ne mogu to da priuštim. Radio sam to na stari način. Da, Jokere, ako se nastavi ovako, nećeš biti super zlikovac. A što tako? Maš nikakve spravice. Čak nisi mogao da uzmeš telefon toj baki. Ja se snalazim i bez gadžeta. A ta baka je verovatno imala dobar trening. Moraš da treniraš. Možda si i u pravu. Pa da se vratimo na posao. Moramo da saznamo sve o super devojci. Harley, dođi ovamo. Da, da, slušam. Drži glavu dole. Mi moramo da prisluškujemo šta priča. Ovo je najbolji gadžet za prisluškivanje. Jel ti čuješ nešto? Ništa. Ova spravica pojačava zvuk 10 puta. Bu! A, moje uši! O, Joker, glup. Što? Tiše! Ja ne čujem ništa. Ćuti! Imaš sreće pa nas nije čula? Da, to je moj projekat. Kakav je to projekat? Otvorit ću svoju superherojsku školu. Ja ću biti učiteljica tamo. Jel ona to potpuno poludela? Harley, pa šta je rekla? Zamisli, super devojka otvara svoju superherojsku školu. Moramo da je zaustavimo. Škola kao škola, nema tu ničeg loše. Jokeru, uključi mozak već jednom. To znači da ćemo imati više neprijatelja. A, da, u pravu si. Smislit ću već nešto, a umeđu vremenu moramo da nastavimo da je pratimo. Gospođo super devojko, jel vam je potrebna zaštita vaše jazbine? Ne, bolje neka patroliraju gradom. Zar se ne plašite? Mnogo zlikovaca pokušava da vas uhvati. Niko od njih me nije dostojan. Kako se usuđuje da me podcenjuje? A šta ćemo sa Jokerom? Šališ se? On je loser. Pa slažem se. A Harley Quinn? Ona se samo pretvara da je jaka. Ni nje se ne plašim. Zapravo, vidjet ćeš šta može da ti se desi. Super devojka, jeste li videli to? Ništa nisam videla. Verovatno mi se učinilo. Opusti se. Niko ne zna za moju tajnu jazbinu. Dobro, ja sada moram da idem. Srećno.
Jesi li čula, nazvala nas je luzerima. Ne nas, nego tebe. Svakako. Moramo nekako da uđemo u kuću. Mi možemo ući kroz prozor na drugom spratu. Otvoreno je. Mrzim visinu. Tvoja varijanta. Možemo samo da uđemo kroz vrata. Ne, nećemo, tamo stoji stražar. Uklonit ćemo stražu. Evo pogledaj, moj novi izum. Šta je to? To je obična strelica. Pažljivo, namazano je otrovom. Tako uspavljuje žrtvu. Ko je to ovde? Pokaži se odmah. Uhvatila je moju strelicu, neverovatno. Ko baca tako? Pokri uši. O, tako mi se spava. Šta je to bilo? Ovaj zvuk može da uspava osobu za nekoliko sekundi. Wow. Imaš sreće pa si pokrio uši. Mogla si mi dati slušalice, za svaki slučaj. Nova tehnologija, može i tebi da koristi. Ma sam ću uzeti telefon. Imamo 2 sata pre nego što se probudi. Brzo je zaspala. Imamo mnogo posla, ali samo tiho. Pa vreme da potražim učenike za svoju superherojsku školu. Ova škola nikada neće postojati, a moram da pronađem i učitelje. Pitaću za pomoć Flasha, Aquamana i Batmana. Ona zna toliko cool superheroja. Ali ja sam bolja od svih njih zajedno. Zar sumnjaš? E, tako treba. Pa, završit ću ovo kasnije. Sada moram da idem do teretane. Ne mogu da izađem iz forme. Moramo da se sakrijemo, dolazi ovuda. A, moramo se sakriti. Čudno. Upiškiću se. Umalo da nas primeti. Ne nas, nego tebe. Ta maska ti uopšte nije dobra. Ja nemam para za tako cool gadžete. Krijem se najbolje što mogu. Jel sve ovde u redu? Pa, pošto je sve u redu, odoh na trening. Pazi na moju jazbinu. Super devojka ima cool jazbinu. Da, skoro kao moju. I šta tražimo? Svuda, samo budi pažljiv. Gde li mogu biti? Sigurno su zamke postavljene svuda. Wow, laptop. Sigurno ima puno informacija na njemu. Jokeru, zar želiš da umreš? Možda biti i neka zamka na laptopu. Naravno, kao da si postao super zlikovac juče. Čisto, možeš da otvoriš. Čoveče, ovde ima šifra. Pa, moj super kompjuter će da hakuje ovo. Kada je rođendan super devojke? Misliš da je super devojka toliko glupa da stavi toliko laku lozinku? Što da ne, teške šifre nerviraju. Teško se pamte. Jokeru, zaboravi, kompjuter će sve hakovati. Može hakovati 2 sata, a super devojka će se vratiti. Njen rođendan je 15. aprila. A koje je njeno omiljeno jelo? Pa, mislim kajgana sa slaninom. I gotovo. Jel si ti to provalio njenu lozinku iz prvog puta? Nekad i ljudski mozak bolje od kompjutera. Daj mi da pogledam. Pa ne postoji ništa bitno na ovom kompjuteru. Šta ima na njemu? Prepiske sa Aquamanom. Huj, kako su dosadni. Jel su Aquaman i super devojka zajedno? Nisam znao. Ni ja, ali nismo došli zbog te informacije. Mislim da ovde ima mesto za skrivanje. Onda moramo da pronađemo. Ako išta pronađeš, odmah me pozovi. Razumem. Glava mi se razdvaja. Što se desilo ovde? Samo sam stražarila i onda...
I onda sam napadnut od Harley Quinn i Jokera. Sećam se. Onda su mi uzeli telefon. Sada ništa ne mogu. Pitam se da li ih se super devojka rešila. Harley, pogledaj ovo nano oružje super devojke. Spusti to odmah. Želim da ga uzmem za sebe. Neće ni primetiti. Ne možemo da uzimamo ništa više od onoga pošto smo došli. Ovo je moja šansa da dobijem oružje. Napravit ću svoje. A tu ste! Ne pomišljajte da se pomerite. Ako napravim korak, šta onda? Aktivirala sam sve zamke u jazbini. Još jedan korak i gotovi ste. Onda uživaj u mom gasu smejavcu. To je samo lopta. Radim od improvizovanih materijala. Vajle će raditi dobro. Pa ne deluje kao da radi. Jokeru, toliko si glup. Zašto sam te povela? Stanite, upašćete u zamku. Ne plašim se tvojih zamki. A sada ćeš ti nagrabusiti. Jao! Iako još uvek nisam super heroj, imam dobar trening. Harley je uhvaćena. Šta ću sada raditi? Jokeru, prestani da se glupiraš. Super devojka se uskoro vraća i onda će vas uhvatiti. Ovo je loše. U redu, odustajem. Mogu li bar da saznam tvoje ime? Uskoro ćeš postati super heroj. Pa, moje ime je Sara. A, okej. Sara, ti si sada mnogo umorna. Odmakni se! Tebi se spava, oči ti se zatvaraju. Ne, ne želim! I sada ćeš pustiti Harley Quinn i sesti na krevet. I sada ćeš pasti u duboki san. Dobar posao, kako si to izveo? Obična hipnoza, naučio sam to iz knjige. Inače, evo naočara. Kakve su to naočare? One otkrivaju skrivene zamke. Cool. Inače, umalo da staneš na jednu. O, dođavola, još jedan korak i nagrabusio bih. Zato treba da nosiš naočare. Wow, ovde ima toliko zamki. Inače, saznala sam gde super devojka krije svoje dragocenosti. A gde? U svojoj kancelariji, tamo ima mnogo zamki. Ostani ovde, vraćam se brzo. Pa, uspela sam da se rešim svih zamki. Možemo li sada ići? Ne! Rekla sam ti da imaš posla ovde. Izvini, nisam mogao da izdržim. Daće nam mnogo novca za ovaj zadatak. Zaključano, znala sam. Bez brige, ja sam profi haker. Ja obijam puno bravo ovim kalauzom. Šta, stvarno? Da, dobar sam u tome, otvaram brzo. Čoveče, ovo ne funkcioniše. Napravi prostor za profesionalce. Jel ti imaš ključ za ovu sobu? Ovaj ključ je za sva vrata. To otvara sva vrata? Cool. To je to, ulazi. Harley, mogu li da postavim jedno pitanje? Samo jedno. Gde ti kriješ sve svoje gedžete? Imaš malu torbu. Zato što je to velika torba, ali se uvek umanjuje. Jednog dana ću i ja imati tako cool gedžete. Sada možemo da idemo. Super devojka se uskoro vraća. Wow, kancelarija super devojke. A evo ih, tajni dokumenti. Ura, mi smo bogati. Stavit ću ih u moju mini tašnu. Šta je sledeće? Da proverim ovo mesto još par minuta i odlazimo. Trening je bio jako iscrpljujuć. Nešto ovde nije u redu. Sara? Sara, jel ti to spavaš? O, samo još 5 minuta. Jel ovde bila Harley Quinn? Da, u kabinetu su. A, super devojko, mi smo bili samo u prolazu. Jokeru, ne budi budala. Dosta mi te je. Pa dobro, pa ste došli u moju jazbinu sami. Ovo nije prava jazbina, baš je grozna. Takođe imaš i čuvara. Super heroj takođe mora da se odmori. I takođe mu je potrebna pomoć. Imaš lošeg stražara. Ništa ne ume da uradi. Uskoro će ona sve naučiti u mojoj superherojskoj školi. Neće postojati nikakva superherojska škola. Da, mi ćemo otvoriti školu za superzlikovce. Škola superheroja je mnogo bolja. Ne, superzlikovci su mnogo bolji.
Društvo, šta vi mislite? Da li je bolja škola super zlikovaca ili super heroja? Da, napišite u komentarima. Ma pobedit ću ovu super devojku u 2 sekunde. Aaaa! Jokeru, to je sve zbog tebe. Hteo sam da sve bude dobro. Ti si super zlikovac koliko je super devojka balerina. Pusti nas da idemo. Naravno da će nas pustiti, zašto se dereš? I zato što se plašim, dođavala. Ostanite ovde dok policija ne dođe. Bez brige, Harley, izvući ćemo se. Šta je to? Ovo je laserska turpija za nokte. Napravio sam je sam i seče metal. Daj da probam. Hej, Harley, ja još nisam slobodan. Pa znam, sedi tu i razmišljaj o svojim postupcima. Zar me ostavljaš samog? Ja sam završila zadatak i neću ništa da delim sa luzerom poput tebe. Harley, ne ostavljaj me, ići ću u zatvor. U zatvoru ne moraš ništa da plaćaš. Ćao, Jokeru. Više nikad neću verovati Harley Quinn. A gde je Harley Quinn? Verovatno negde daleko. Znači, pobegla je i ostavila te je. Kakva drugarica. Jel policija već dolazi? Jesu, ne brini se. A ja moram da žurim, imam jako važan sastanak. Na dejtu sa Aquamanom. Kako si znao? Znam da ste zajedno. Čitao sam vaše prepiske. Jesi li ti čitao naše prepiske? Kakav užas. Izađi. Zar me ti oslobađaš? Da, ali pod jednim uslovom. Nikome nećeš reći za Aquamana i mene. Okej, jel to velika tajna? Ne volim da budem praćen od strane paparaca. Zar se ne plašiš da ću ja i dalje biti kriminalac? Bez uvrede, Jokeru, ali stvarno nisi dobar super zlikovac. Zapravo, ja... Dobro, dođi u našu superherojsku školu. Svideće ti se tamo. Da budem superheroj? Pa ne znam baš. Da, dođi. Razmisliću. Nema veze, super devojko. Vidjet ćemo se mi opet. A vi, društvo, vidimo se u sledećem videu. Ako vam se svidio video, lajkujte i subscribeujte se na naš kanal. Ćao, ćao svima!